Svi znamo za jednog beogradskog pobednika, ali kao što smo videli, Beograđani probleme pobeđuju svaki dan. Među njima su i oni čija neprestana borba zaslužuje odlikovanje i status beogradskog heroja. Tamara Jakovljević vas upoznaje sa heroinom Aleksandrom Zarić. Aleksandra Zarić je učenica srednje škole Stefan Dečanski za decu sa oštećenim sluhom. 99. godine sa porodicom napustila je dom na Kosovu i doselila se u Beograd u izbeglički kamp Ada. Usled bombardovanja i stresa trajno joj je oštećen sluh. U kampu je živela sa još tri člana porodice u sobici od 16 kvadrata, gde je njena porodica i danas. Aleksandra sada ima 15 godina, živi u školskom domu i svakim danom pokazuje da rad, hrabrost i borbenost mogu savladati najteže prepreke u životu. Upravo prošle godine naše dve učenice, Aleksandra Zarić i Delfina Ferizović, su dobile nagradu grada Beograda, heroji grada Beograda. To je nešto što se po prvi put priredilo učenicima, a mi smo posebno srećni što su to učenice naše škole. Prezentuju našu školu vrlo lepo na svim takmičenjima i prosto je sada bila prilika da nekako sumiramo sve one rezultate koje su one postigle. Ovo je bila kruna celog tog i rada i uspeha i njihovog, a i našeg. Aleksandra slobodno vreme provodi sa svojim drugaricama. Nagrada Heroj grada ih je sve obradovala, ali za njih je ona na neki način već i bila heroj, jer je svojim trudom pre toga osvojila mnoge nagrade, među kojima su druga na republičkom takmičenju srpskog jezika i nagrada Pjer za karikaturu. Voli da slika i u domu je pronašla svoj kutak za hobi i učenje. Nije mi je teško, volim da radim, da učim i volim da budem uspešna u životu. Nagrada Heroj grada Beograda pokrenuta je na inicijativu projekta Moji heroji i Skupštine grada. Namenjena je ljudima koji su uprkos velikim životnim iskušenjima postigli rezultate vredne pažnje. Ova nova kultura i nova poplava raznih medija dovela je do jedne pogrešne slike da ti ukoliko nisi prisutan u medijima praktično ne postojiš. Mi smatramo da to nije tačno. Pa smo mi pokrenuli projekat Moji heroji sa željom da neke ljude koji se zaista u ovim vremenima teškim odlikuju vrlinama ljudskim, dovedemo u žižu javnosti i da njih u medijima predstavimo i da na taj način promovišemo ono što medijima nedostaje, a to su principi, vrlina, dobri ljudi, dobri primeri i što više ohrabrujućih i dobrih primera. Priče za sajt Moj heroj pronalazi i Momčilo Petrović, novinar dnevnog lista Blic, a neki od njih objavljuju se i u novinama. Vrednost projekta prepoznao je i urednik Politikinog zabavnika, pa je Moj heroj dobio redovnu rubriku u kojoj o herojima svog detinjstva i herojstvu danas govore javne ličnosti. Heroji su podeljeni u šest kategorija, znači to su porodica, spasioci, znanje, društvo, heroji prošlosti i dobrotvori. Poslednji primer je primer sa kraja 2010. godine, kada se Marija Popović, direktorka marketinga firme EVE, javila sa željom da našim herojima, odnosno deci koje žive u najtežim mogućim uslovima, koje sa 10 godina rade sve poslove i pomažu bolesnim roditeljima, koja neka od njih nemaju ni struju, Marija se javila i odabrala ne jedno dete, ne pet, nego 17 dece sa našeg sajta i sva ta deca dobila su računare. I kad tako nešto se desi, onda zaista imaš motiva da se još intenzivnije baviš time jer znaš da radiš pravu stvar. Da li su danas heroji javne ličnosti, političari, sportisti, pevači ili je to neko iz našeg okruženja, prijatelj ili porodica, pitali smo sugrađane da nam kažu svoje mišljenje. Heroji su veliki ljudi, oni kojih danas je mnogo, koji sa malim primanjima izdržava porodicu. To su heroji. Krasić. Pa naš heroj je Nikola Tesla, ako posmatramo istoriju Srbije. A kažem, treba se oslanjati na lične i na istorijske. Pa je uglavnom porodica. Da, porodica. Mamac. Za mene heroji su ljudi ovi što su izbjegli sa Kosova najviše i što se jako dobro snašli u Srbiji. Priča
priča Aleksandre Zarić samo je jedna u nizu izuzetnih na koje projekat Moj heroj želi da skrene pažnju. Ali poruka svima nama da gradimo i menjamo sebe, ne ostavljajući mesta lažnim idolima i lažnim vrednostima.